Stanje, direktore. Mi smo tu gdje smo ljutio i otice znao da neće nije. Ja sam jučer ga trebao da zovem i Darko kaže ajde ja ću da zvati i ne Pošaljemo neki. Bravo! Bravo! Ajmo, pa vi. Čekamo da ima nešto ovdje, brate. Ima, sad čekajte malo. Veterani bolje ovako, ne sjećamo se mlađi. Ne, on zbog ovoga. A, da. Evo, prvi, ajde. Če, done sasvim. Done. Ajmo, naši. Stanjovac. Studija, čekaj zastavić. Nećemo, ajme. Opće, moram da ideš tamo. Ti trebaš tamo koga, Marta. Ti izvedi slobodno i sve će. Jedan drugom dodajte i... Da. A mi izbranimo. Ja ću vama. A ja ću njima.